A na gimnaziji, brate, imali smo najluđeg, ali najboljeg profesora za fizički. Tu su morali trčati mešćini oko 4 km u 20 minuta. Ako se ne bavite još sa sportom, vam to vrlo, vrlo preporučujem. Pa gde ste bizniseri? Dobro mi dotrčali na kanal Vaš mentor. I danas ćemo pričati o tome zašto je sport vrlo bitan za uspeh u vašoj karijeri. U ovom videu ćete saznati to kako sam se ja počeo baviti sa sportom, kako sam došao do saznanja da je to vrlo bitna stvar za uspeh u mojoj karijeri i kako sam onda ja to nekako ukomponirao u svoj život. Jeli, trčanje, fudbal, squash, plivanje, šta god, samo da se sporta. I kao i uvek, idemo na početak. E pa sad, ja sam se kao dete počeo baviti sa sportom, tu su me malo i roditelji naš malo gurali napred, ajde, našu tipičnu balkansku mentalitetu, bolje je da nema previše vremena, bolje je da tamo šuta loptu nego da ima neke gluposti da mu idu po glavi, naš. I tako je bilo i to u našoj familiji, pa sam ja počeo tu trenirati neki fudbal. U fudbalu je najteže nešto što moraš, a u stvari ne moraš ništa. Dejane! Mada tu nikad nisi imao neke karijere, to je više bilo onako zebancija sa drugarima, zezancija, bilo je super. Ali posle kad sam došao u srednju školu, u gimnaziju, jeli, za koju sam se ja tad vrlo plašio da li ću moći napraviti ili neću, ja sam se odlučio da sad moram stati sa tim i fokusirati se na školu, jer ipak je dosta vremena išlo na treninga i tako. Tad sam ja prestao sa fudbalom i počeo ići u tu gimnaziju. A na gimnaziji, brate, imali smo najluđeg, ali najboljeg profesora za fizički. Znači, bio neki naš čovjek, zato možda bio i najbolji. Dragan se zvao, znači legenda, čitava škola imala do njega veliko, veliko poštovanje. Imao je svoj standard, ali bio je i čovjek. Znači, svakog učenika je pitao: Sandi, kako si? Jel sve u redu? Kako ide drugi predmet? Jel treba tu šta da se urgira ovo? Znaš, posvetio ti neku pažnju, ne samo meni, i svima njima, znaš, i ona, zato je bio baš cool. Nije imao onog filtera kojeg imaju svi profesori, nego je baš, znaš, nekad mu prođe ta neka naša balkanska mentaliteta, pa opali koju našu reč, znaš, ali zato smo ga svi volili, smijali se mu i tako. Ali imao je standard, braćo, za fizički, sve nas je terao. On je bio tad između 60-70 godina, ali hama niko mu nije mogao prići kondicijski. Znači, on nas je sve naš, tamo neke mladiće, u trčanju, u fitnessu, sve nas je školovao, niko mu nije mogao, znači, ni prići. I on je to radio, znači, dnevno 5-6 puta, a mi dođemo jedan put, dva put sedmično i ne možemo mu da priđemo, znaš. I tu je on nas terao, ja sam imao velike probleme, nije bilo lagano, znaš, pošto imao je standard, a ja nikad sam trenirao fudbal, nisam baš bio onako sportski tip, da bi rekao da sam bio kondicijski dobar, jeli, uvek sam ono, 7 dana ništa ne radim, ja dođem na trening, dišem ko vlak, razumeš, i tu isto u srednjoj školi su nas terali, tu su morali trčati mešćini oko 4 km u 20 minuta, pa sam se ja onda snašao malo svojim putevima, vamo tamo, i našao onda malo otpor, šta nam to treba, toliko ovo ono, ali tek sam posle shvatio i baš sam vrlo, vrlo zahvalan za to iskustvo da nas je tako terao, da nas je naučio toliko u različitim sportovima, odbojka, ovo ono, da mogu sad igrati skoro svaki sport, bar neke osnovne stvari, da mi je to problem, naš. I posle kad sam išao na fakultet, naš, kad se sad ti čitav dan učiš i kad dođe to sad ispitno vreme, jeli, pa imaš na 2 dana imaš ispite, onda se tu baš puno, puno uči i onda si više manje čitav dan u kući za knjigama, naš. I kad se to desi, ti naveče dođeš, puna glava, a telo puno energije, nešto bi radio i sad ne znaš šta bi, razumeš. I onda sam ja brzo shvatio, ne znam ni kako, da je meni baš odgovaralo to da bi ja išao malo trčati. Jer sam vidio taj benefit kad odem, otrčim ona 2-3 km, dođem nazad, sav taj stres je izašao iz mene, brate, ja sam ko nov, zaspem u miru i sve bilo super. I tu sam ja nekako počeo shvatati trčanje ili taj sport kao da mi koristi za nešto. Nisam tad još znao zašto mi koristi, nisam razumeo tad još šta je to stres, toliko nisam razumeo naš te neke osnovne stvari što danas razumem, ali sam ja to nezavesno shvatio da to meni tad paše kad osetim tu neku energiju u tijelu koja je znači fizička, a ne psihička, da mi to baš paše da idem malo da otrčim. I tako sam već nekako stekao te navike za trčanje, jeli, pa sam postao u nekom dobu u svom životu, što sam već spomenuo, dok sam radio na fakultetu, sam radio taj neki summer job ili posle fakulteta sam išao na neki posao, pa sam i tu onda trčao 3 km, znači od posla kući, da sam i tu malo isto, znaš,
bude čitav dan na fakultetu, pa posle radiš za kompjuterom sa strankama do 8 sati na večer, puna glava, znači psiha, i baš je bilo ono ekstra da nešto napravi za sebe, Ono, kad sam otrčao došao kući, bilo je napravno da trčiš, znaš kako trčali ste, ali kad dođeš kući, se istusiraš, budeš kunav, ono, razumeš, sad se oslobodiš. I opet, ja to tad nisam tako razumeo zašto, šta se dešava, zato sad snimam moje video, da vam malo objasnim šta se stvari sad tu dešava kod tog sporta, trčanja, zašto je to bitno u nekoj vašoj karijeri. E pa ja, kad sam počeo otvorio svoju kompaniju, znači, ko nije imao svoju firmu, to nikad neće znati i ne može znati. Ti kad otvoriš svoju firmu i sad uložiš sve svoje pare u tu firmu, znaš do kojeg dana možeš ići, kad se tu, znači, prestaje ta zaliha, jeli? Znaš šta moraš napraviti. Ti radiš ko budala, to je stres, to je konstantno mišljenje. Znači, prva misao u početku dana kad se probudiš ti je o tom šta treba napraviti za taj posao danas. A zadnja misao prije što zaspiš ti je o tome šta si napravio danas, šta bi mogao bolje raditi, šta nije u redu, šta treba napraviti sutra. Probudiš se u sred noći, jedina misao u glavi što imaš je o poslu. Znači, konstantno posao. I to je vrlo, vrlo, vrlo psihički, znači, teško za čovjeka i puno stresa ti to donosi. I ako nemaš nekog takvog ventila, da malo taj stres regulišeš, može biti opasno, baš opasno. Ja sam tad našao, shvatio kako meni trčanje u stvari pozitivno deluje na to. Znači, kad god osjetim neku frustraciju u sebi, stres, da me nešto glava počinje boleti možda, ili da sam živčen, da sam ljud, da sam ono, znaš, ono, nama znam u čemu je stvar, znam da sam stresiran, da moram lepo otići neki sport odraditi i ja se nama bolje osjećam. To je nevjerovatno, to je ko da bi sav taj stres iz svoga tijela izbacio. I ne trebaš ti puno trčati, trčiš toliko koliko ti možeš, znaš, ne treba sad ti takmičiti se s nikim, ne trebaš ti šprintovati, ne trebaš ti mjeriti svoje vrijeme. Ti trčiš za sebe, koliko tebi odgovara, koliko ti možeš, i već to da si na zraku, vani da se nešto dešava je nevjerovatno. I sad ne mora to biti trčanje. Važno je samo da neki sport. Mi smo puno vremena smo s kolegama igrali squash. To je ono naš, slično kao tenis, samo da si u četiri zida i nabijaš loptu, znači u zid i, znaš, to vidjeli si to 100% u filmovima. Tako da više puta smo to igrali, pa smo igrali tenis sa prijateljima, pa sam plivao, pa po neki put fudbal, pa malo košarka. Znači, šta god samo da je sport, da imaš tu fizičku aktivnost, jeli, da se mozak malo odmori, da taj stres izađe iz tebe i ti se onda osjećaš ko nov. Tako da svim vama koji ste radite na vrlo stresnim položajevima, ako se ne bavite još sa sportom, vam to vrlo, vrlo preporučujem. Sad sami nađite šta vam odgovara, isprobajte i ja mislim da ćete biti iznenađeni ako još to ne znate. Kao što sam rekao, ne trebate to biti trčanje. Trčanje je cool, zašto? Zato što nisi odvisan od nikog drugog. Jednostavno, kad god imaš neki timski sport, može ti pasti ta ideja, jer tvoj kolega ili tvoj partner tad ne može, nema vremena, je onda naš, onda si ti odvisan od drugih. A ovako neki sportovi gdje nisi zavisan od drugih može biti cool, kao što je primjer sad plivanje kad je zima i to. Tako da moj bizniseri, taj sport vam dođe kao neka vrsta meditacije. Da vam šansu da taj stres iz svoga tela izbacite, a u isto vrijeme još i znači pazite za svoje zdravlje. To je vrlo bitno za nas koji puno sedimo u pisarnoj za kompjuterom. Znači, vrlo brzo se tu može desiti da jednostavno slabo to utiče na tvoje zdravlje, jel? I to da se baviš sportom, to je ono svakako the way to go, kako bi rekli Amerikanci, jel? A i vrlo je bitno da stres se zadnje vrijeme dosta povezuje sa nekim bolestima kao što su različiti rakovi i takve stvari, tako da treba malo misliti na svoje zdravlje, treba je paziti koliko stresa dozvolite u svoj život i šta vam taj stres onda radi iz vas, jel? Puno puta sam vidio, ja sam napravio isto velike greške, da zbog tog prevelikog stresa jednostavno trpe ljudi oko mene, bio sam malo manje prijatan i takve stvari, i posle kad sam shvatio da mogu to sa sportom regulirati, sad se baš trudim da to tako napravim. I sad, kako sam ja to ukomponirao u svoj život? Pa ne tako kao što bi mnogi između vas mislili da imam ja sad napisano svaki ponedjeljak, utorak, srijedu trčim. Jer mi to nije cool, jer nisam taj tip čovjeka da se mogu držati takvog nekog fiksnog rituala, jeli? Nego ja imam pravilo samo sebi, kad osjetim tu frustraciju, kad osjetim da nisam u redu, ako bar ikako mogu,
hoću da idem da trčim. Znači ja sam to napravio kao neki trigger u sebi, to je podzavestno se desilo. Ja vidim kad to trebam, u stvari kad trebam to što mi trčanje donosi. Znači trčanje mi donosi neki relief i ja osjetim da se osjećam slabo, da mi treba taj relief i onda znam zašto idem da trčim. Znači to je automatski, znam kakvi reward mi donosi i kad vidim da trebam taj reward, ja ga uzmem. I to se mi iskazalo ono za ok, funkcionira jer da sam naš ono nekom bio tight schedule, ko što mnogo početnika koji se počne baviti sa sportom, stavi tri puta sedmično ću ići u fitness, pa posle na početku mjesec dana možda ide, pa mu posle izgubi energiju ili nema volje i nema toga ništa. Tako da ljudi, nemojte biti prestrogi do sebe, forsirati se možda bez potrebe, jeli? Nego morate ugotoviti šta vam donosi taj sport, šta imate vi od toga i kad hoćete to da imate, jednostavno to uzmete na taki način da nešto napravite za sebe i to je to. I ima tu još puno toga kako sport pozitivno utiče na naše živote, ali ja o tome neću pričati jer nisam kinezolog, možda je bolje da nađete neki drugi kanal za te stvari. Ja sam jednostavno rekao kako je meni sport promijenio život i zašto to meni pomaže i mislim da za svakog biznisera ili za svaku čovjeka, osobu koja se puno bavi sa nekim stresnim stvarima, situacijama, da je sport neizbežan da to reši. Ima tu i neke druge metode sa kojima se da to regulirati, kao što je meditacija, kao što su neke druge, neka joga i takve stvari, ali ipak mislim da je najbolje da ako ste baš pod puno stresa, da sve to ukomponirate. Tako sam se ja nedugo nazad počeo malo baviti sa meditacijom, ali još uvijek je sportu na prvom mjestu. Moji bizniseri, to je to za danas. Viđamo se na nekom treningu, jeli?